Dobar dan ili dobroveče svima vama. Drago nam je ovo što vas vidimo večeras na ovoj tribini. Zašto je žensko pravo na zdravlje važno? Ovo je jedna u nizu tribina koju Autonomni ženski front realizuje izvan Beograda ovih meseci. Imali smo već jednu ovakvu tribinu u Kuli, u Somboru, evo večera smo u Valjevu, čeka nas još jedna tribina u Subotici ove nedelje. Ovu tribinu, kao što sam već pomenula, organizuje Autonomni ženski front, to je ženska grupa u okviru Zeleno-levog fronta i inicijalni povod za organizaciju ove tribine jeste jedno istraživanje koje je Autonomni ženski front radio zajedno sa Marinom Mijatović krajem prošle i početkom ove godine. I to je istraživanje koje se ticalo ispitivanja dostupnosti ginekoloških usluga u zdravstvenom sistemu u Srbiji. Tako da smo na osnovu tih nekih ključnih nalaza koje smo dobili tokom tog istraživanja odlučili da organizujemo ovu seriju tribina na kojima ćemo upravo razgovarati neki o ključnim problemima sa kojima se žene suočavaju u zdravstvenom sistemu, ali takođe i da malo proširimo priču i da generalno govorimo o stanju u zdravstvenom sistemu u Srbiji. Večera ćemo naravno razgovarati posebno i o Valjevu, a i da razgovaramo ono što se čini nam se da je izuzetno važna tema za mnoge, bar sudeći po prethodnim tribinama, to je koja su to prava pacijenata i pacijentkinje i šta je to ono što često mi, da kažemo, ne znamo i nismo svesni i nismo dovoljno informisani o tome. Tako da večeras, eto, drago nam je da ćemo imati sa nama, tu je Marina Mijatović, naša narodna poslanica, članica Zeleno-levog fronta i koordinatorka grupe za zdravstvo u Zeleno-levom frontu. Zdravo Marina, dobro nam došla. Ja te zaboravila sam na mikrofon, hvala. Tu je zatim sa nama Ivana Kolaković. Ivana je koordinatorka Autonomno ženskog fronta, tako da će nam govoriti o toj nekoj ženskoj perspektivi danas tokom ove tribine. Ivana? Zdravo svima. I tu imamo jednu Valjevku, Milica Maksić-Gajić je večeras tu sa nama, diplomirana pravnica, tako da ona će nam dati tu neku malo perspektivu, da kažemo, sa lokalnog nivoa, kakva je situacija što se tiče zdravlja žena u Valjevu. Zdravo, Milica. Dobar dan svima. Eto, to su naše današnje paneliskinje. Što se tiče nekih ovako tehničkih detalja i samog toka ove tribine, mi smo nekako to zamislili da ovo bude jedna, da kažemo, obična vrsta prosto razgovora, druženja, interaktivna, tako da slobodno dok, da kažem, bude trajala sama izlaganje paneliskinja, ako budete imali neko pitanje, neki komentar, budite slobodni da se javite, tako da ćemo vas odmah uključiti. Znači nije da je ostavljeno za sam kraj prosto pitanje i nemojte da vas mikrofon možda nešto, da kažem, uplaši ili šta već. Ovo je čisto da bismo se malo večeras bolje čuli i da bismo snimili malo neke zanimljive detalje sa ove tribine koje posle toga možemo koristiti za mreže. Tako da, nisam se ja predstavila za sam kraj, sada sam se setila, moje ime je Marija Todorović, ja sam inače članica Autonomnog ženskog fronta, ali ovde prvenstveno dolazim ispred Centra za zelene politike koju zajedno sa AŽF-om realizuje ovu seriju ovih tribina. Tako da, mislim da smo završili sa uvodom, da možemo sada da krenemo sa ovom nekom glavnom pričom. Marina, obično od tebe krećemo, tako ćemo i danas. S obzirom da si ti bila inicijatorka ovog istraživanja, eto, jel možeš za početak malo da nas uvedeš u priču kako si došla do ideje da se to istraživanje radi, zašto je ono bilo bitno, kako je izgledao sam taj tok i proces, to je ipak dugo trajalo i trebalo je doći do svih tih silnih, podataka. I ovako za sam početak da nam kažeš koji su to neka ključni prosto nalazi tog istraživanja koji su se ovako posebno istakli. Eto. Hvala, mislim da znaš odlično kako je to sve teklo i šta je tu sve bilo. Dakle, ideja je krenula od priča žena koje su doživjele akušersko nasilje u zdravstvenim ustanovama i onda smo hteli u stvari da proverimo na koji način smo mi došli u situaciju da žene u Srbiji toliko pričaju i doživljavaju akušersko nasilje i onda smo hteli da proverimo i kolika je opterećenost lekara u domovima zdravlja, u bolnicama, dakle na sekundarnom nivou, a i u kliničko-bolničkim centrima i kliničkim centrima, kao i, na primjer, u klinikama za ginekologiju i akušerstvo. Ideja je bila da proverimo kako rade zdravstvene ustanove u celoj Srbiji, dakle mi se nismo fokusirali samo na neke gradove ili opštine i onda smo se dogovorile da napravimo jedan tim i da pošaljemo bukvalno svim zdravstvenim ustanovama nekoliko pitanja, a ta pitanja su se odnosila na broj lekara, na broj pacijentkinja, na dnevni broj pacijentkinja, na preventivne preglede, na broj porođaja, tako da smo hteli da vidimo kako funkcioniše zdravstveni sistem u oblasti ginekologije i ono što smo mi negde shvatili jeste da su lekari mnogo opterećeni i da zbog toga mi ne možemo da dobijemo neki kvalitet očekivane
očekivani kvalitet koji zadovoljava standarde, na primjer, Evropske unije. A pričamo o nekim minimalnim standardima koje svaka žena očekuje da dobije jer plaćamo zdravstveno osiguranje. Ono što je negde u stvari poražavajuće, broj žena koji ima otvoren karton kod lekara, izabranog lekara u domu zdravlja, bez obzira što su ovolike gužve i što se dugo čeka i što pregledi traju kratko, mi smo shvatili da na nivou Srbije u proseku između 50 i 80 pacijentkinja dnevno jedan lekar obavi preglede. Dakle, to je stvarno veliki broj. Kad pogledate radno vreme i pauzu, vi shvatite u stvari da jedan lekar apsolutno ne može da nam se posveti. Ono što je sledeća stavka jeste, dakle, broj otvorenih kartona. Postoje neki lekari u Srbiji gde imaju između 8 i 10 hiljada otvorenih kartona, a onda kad pogledamo toliki broj kartona, a samo 30% žena u Srbiji ima otvorene kartone u domovima zdravlja, što se tiče devojčica između 15 i 19 godina, to, na primjer, se kreće negde između 1 do 2% maksimalno da odlaze u dom zdravlja kod ginekologa. Dakle, kako je to u privatnom sektoru, ne znamo, te podatke, nažalost, niko nema, što je takođe poražavajuće, čak nema ni Batut, dakle, ni od Batuta nismo mogli da dobijemo te podatke. I treći nivo podataka je vezan za smrtnost žena od kancera. Od kancera materice, jajnika i dojki. To smo pitali Batut za 4 godine, znači za 4 prethodne godine, i tu smo dobili rezultate da svake godine, dakle ove 4 prethodne godine, imamo isti broj obolelih žena i isti broj preminulih žena, a procenat u odnosu, dakle, novo obolele i one koje su preminule u istoj godini je 30%. Ako je svake godine taj procenat isti, mi smo shvatili da nešto nije u redu sa našim zdravstvenim sistemom, a to je da nemamo preventivne preglede dobre i da je loš kvalitet zdravstvene zaštite. Dakle, možemo odgovornost da prebacimo i na Ministarstvo zdravlja, koje apsolutno ne radi nikakvu promociju prevencije. Vi nigde ne možete da vidite u domovima zdravlja da se pozivamo niti javno, dakle ako je voliki broj preminulih žena, niko vas ne poziva, ne govori da treba da uradite preventivne preglede, kako se ti preventivni pregledi rade. Mi smo ove godine videli u novom ekspozeu premijera da se negde planiraju karavani za preventivne preglede. Ja se apsolutno sa tim ne slažem, jer to je jedan dan u toku godine u jednom gradu, to je potpuno nedovoljno. Dakle, mora da postoje neki protokoli, moramo da znamo tačno kada mi možemo da se obratimo nekoj zdravstvenoj ustanovi i kakve usluge uopšte možemo da dobijemo. Dakle, svest o prevenciji, svest o pravima pacijenata, ja mogu da kažem da je skoro nula, ali, mislim, poražavajući mi da 30% žena stvarno svake godine premine od ove 3 vrste karcinoma. Da, hvala Marina. Sad bi još malo samo za uvod, kad pomeneš prosto Ministarstvo zdravlja čime se bavi ili ne bavi zapravo, jel bi ti uopšte rekla da mi imamo neku zdravstvenu politiku u Srbiji prosto u ovom trenutku? Ne, nemamo zdravstvenu politiku, ne postoji. Videli smo iz ekspozea da je to neke 3-4 neke stvari koje čak i nisu ključne, u stvari, nisu u sistemu, ne podrazumijaju neki sistemski pristup, kao i kada smo se, na primjer, obratili Ministarstvu, Zaštitniku građana, Lekarskoj komori, za akušersko nasilje, mi smo rekli nemoguće da se ovoliko žena žali na tretman u zdravstvenim ustanovama, ajmo da vidimo šta to nije u redu, prvo radi prevencije, dakle da bi manji broj žena doživljavao to nasilje, a s druge strane da ne budu žene izložene. Dakle, da vidimo šta to ne funkcioniše i zašto su žene izložene. Šta se to dešava u našem zdravstvenom sistemu. Posle ću pričati zašto smo došli u tu situaciju, ali odgovor je bio niko se ne žali. Dakle, i to je negde tačno, da postoji taj negde strah i ne postoji politika, ne postoji komunikacija i naravno da su svi nezadovoljni. I pacijenti, odnosno pacijentkinje u ovoj situaciji, i lekari uslovima, sredstvima za rad, i to smo dobili takođe neke podatke da su nezadovoljni, ali nema nigde to zabeleženo, nema dokumentacije o tome, nema pritužbi, nema prigovora, tako da, eto, sve nam je bajno. Oni kažu sve je super, sve super funkcioniše, i postoji to neko istraživanje Batuta koje se sprovodi jednom godišnje u decembru i gde se
navodno pitaju pacijenti da li su zadovoljni, 96% pacijenata je baš ekstremno zadovoljno. Sve je super, tako da, eto, treba da uživamo u zdravstvenom sistemu. Mislim da je po njihovim informacijama tako, ali ja se ne slažem sa tim, jer ljudi prosto ako izlaze u medije i pričaju, imaju više poverenja u medije nego u mehanizme koji su zakonom definisani. Baš o tim mehanizmima ćemo i posle toga malo pričati. Hvala Marina. Ivana, s obzirom da je ovo istraživanje rađeno i pod okriljem Autonomnog ženskog fronta, evo, jel možeš za početak da nas malo prosto uvedeš u priču zašto je nastao Autonomni ženski front, zašto je bilo bitno da se uradi prosto ovo istraživanje na Marinu inicijativu i koje su to neke teme kojima se AŽF prvenstveno bavi u prethodnom periodu, a ticao se zdravlja žena? Hvala, Marija. Autonomni ženski front, već je si pomenula na početku, je autonomna organizacija u okviru Zeleno-levog fronta, ali zapravo, mislim, Zeleno-levi front je zvanično osnovan kao partija pretprošle godine, a autonomni ženski front postoji dosta duže. Nastali smo u okviru, još dok je Ne davimo Beograd bio aktivistička grupa. Postojala je potreba za jednom ženskom organizacijom unutar Ne davimo Beograd, kako bismo pre svega zastupale svoja prava i vodile računa da se ženski glas čuje i da zaista bude ravnopravan, da participacija žena bude prosto podržimo participaciju žena i u politici i da zaštitimo neka svoja prava u okviru ove organizacije. I tako je počelo i onda je Autonomni ženski front prosto rastao i sada je već autonomna organizacija unutar Zeleno-levog fronta sa ciljem pre svega da pruži podršku našim političarkama, ženama u politici, liderkama, kako bi se ohrabrile da preuzmu vodeće pozicije, kako bi bili tu kao njihova podrška, ali i kako bismo se bavili, ženskim pravima, ženskim pitanjima, ženskim problemima i radili na tome da prosto kroz različite politike, programe i akcije podržimo žene u Srbiji. I baš zbog toga nam je zdravlje jedna od najbitnijih tema i to je zapravo počelo još, da kažem, ova konkretna priča tokom prethodnog izbornog ciklusa, jer smo zdravlje identifikovali kao jedno od važnijih krovnih pitanja kampanje i onda je Autonomni ženski front bio tu da pruži, da kažemo, žensku perspektivu i počeli smo da istražujemo šta su to neka ključna pitanja za žene u Srbiji, pa smo između ostalog održali taj panel Biramo borbu za žensko zdravlje, u kojima smo se dotakli situacije u zdravstvenom sistemu, koliko su ginekološke usluge dostupne, odnosno nisu dostupne i prosto kakva je situacija. Marina je već pomenula tu i statistiku i prosto razlog zašto je ta tema bila bitna. A pored toga bavili smo se i nekim drugim temama, poput recimo menstrualnog siromaštva u Srbiji, jer postoji taj neki podatak da mesečno žene, godišnje se izdvoji preko 8.000 dinara na menstrualne proizvode koji se u Srbiji oporezuju kao luksuzna roba, a ne osnovna potreba. I ta cena konstantno, ta cifra konstantno raste, tako da smo pričali i o dostupnosti tih proizvoda i zalažemo se za to da ako ništa, da se u javnim ustanovama, u školama i tako dalje obezbede besplatni menstrualni proizvodi. Pričali smo naravno i o akušerskom nasilju i pričali smo o pravima žena koje zalaze u menopauzu, pošto smo identifikovali tu grupu žena kao dosta zanemarenu u našem zdravstvenom sistemu, jer nekako kad dođe taj period perimenopauze i menopauze, dešavaju se razne promene na koje ne postoji odgovor, ne postoje dostupni pregledi, informacije, lekovi ponekad koji su potrebni, tako da to su neki od par ključnih tema kojima se Autonomni ženski front bavio i naravno Marinino istraživanje koje nam je bilo jako bitno da otkrijemo kakva je to stvarna situacija, jer dosta čujemo loših iskustava, dosta čujemo i često na mrežama, stvari s vremena na vreme kreću ti talasi ispovesti žena koje su prošle kroz naš zdravstveni sistem i kako je to izgledalo, pa nam je bilo bitno da vidimo kakve su to cifre i šta možemo mi da uradimo po tom pitanju.
Tako da to smo pretvorili u neku manju kampanju sada pred 8. mart. Koristili smo Marinino istraživanje da prosto obavestimo ljude, da započnemo neke konverzacije, a nastavljamo ovim tribinama i panelima po Srbiji da uključujemo što više građanstvo i da zajedno tražimo odgovore, jel tako, i rešenje za ove probleme. Hvala, Ivana. Mislim, ovo su sve teme koje su nekako, čini se, dugo vremena bile zanemarivane i nije se baš toliko o njima pričalo i nekako poslednjih godina, nažalost, prosto i zbog akušerskog nasilja, brojni primjera, ali tako, koji izlaze prosto u javnost, kreće se i o tome, više razgovara se, a i što kažeš, i menstrualnom siromaštvu, tako da malo, da kažemo, podižemo prosto svesti građana i građanki o tome i zašto je bitno razgovarati, izmeniti određene, ali tako, politike, jednostavno prilagoditi ih više potrebama žena. Hvala, Ivana. Milice, ovako, kako bi sad tebi se čini, evo čula si prosto Marininu tu neku priču, da kažem generalno o tim nekim glavnim nalazima što se tiče stanja u zdravstvenom sistemu, Ivaninu sada priča o nekim ključnim problemima kojima se AŽF bavi, kako se tebi prosto čini, u kojoj meri se ovde u Valjevu, u našem gradu, razgovara o pravu žena prosto na zdravlje, kvalitetnim zdravstvenim uslugama, što ginekološkim, što generalno zdravstvenim uslugama? Pa ja mislim da se malo razgovara ili gotovo nikako, jako malo. Postoje povremeno neke tribine, edukacije kada je, ne znam, dan žena ili dan obolelih od raka grlića materice i tako dalje, ali to je 1 do 2 puta godišnje i tu počne i tu se završi. Mislim da stanje u Republici se oslikava i na stanje ovde u Valjevu. Nedovoljan je broj lekara, broj ginekologa posebno. Lekari su preopterećeni, imaju veliki broj pacijenata, pregledi traju kratko s obzirom da su preopterećeni, pa samim tim i kvalitet te usluge, znači ne može biti zadovoljavajući. Baš sam našla podatak da pravilnikom o sistematizaciji radnih mesta u Domu zdravlja Valjevo predviđeno je 6 do 7 ginekologa, a kod nas radi 4 trenutno. Tako da sam taj podatak, znači da jedan lekar maltene ima duplo više pacijenata nego što bi trebalo da po pravilniku nekom ima po odnosu na broj žena koje ovde žive. Reci mi, a kako ti se čini prosto iz perspektive samih, hajde se govorimo o pacijentkinjama prosto, u kojoj meri su, da kažem, oni svesni koja su to njihova prava koji možda prosto nisu dostupna? Znači, koliko postoji ta neka svest prosto među građankama i samim prosto Valjevkama, šta je to što bi trebalo da dobiju od zdravstvenog sistema, a ne dobijaju? Ili misliš da su pomirene sa situacijom? Pa mislim da nisu ni svesni, nekako čini mi se i da se predaju, jer zdravstveni sistem je tako nekako trom i spor, ne pruža vam uslugu i onda vi ili odustanete i ne odete uopšte na pregled ili odete u privatni sektor. Znači to su vam 2 mogućnosti. Pogotovo, na primjer, ako imate neki akutni problem koji je potrebno odmah rešiti, brzo reagovati, vi dođete, izabrani lekar vam ne radi, pa probajte u drugoj smeni da li će koleginice da vas primi, pa zamolite da vas primi, pa čekajte što bih ja molila ako imam zdravstveno osiguranje, pa morate da čekate, pa niste zakazani, pa kako da budem zakazana ako mi je akutni problem, razumete. Tako da u tom smislu jako je loša situacija. Takođe, postoji, da kažem, i velika socijalna nejednakost. Sama primarna zdravstvena zaštita mnogima nije ni dostupna. Jeste dostupna ovde u Valjevu, ali ne žive sve žene u gradu. Imate u ruralnim područjima gde nemate ni ambulante, ni dom zdravlja, ni nemate ništa. Tako da njima je onemogućeno i da dođu i da tek one, pretpostavljam da su loše informisane, da ne znaju, nemaju uslova ni da dođu, sve to košta mnogo više, ne mogu svaki čas da idu tamo ovamo. Tako da je u suštini jako loša situacija. Da, i onda zdravlje ispadne kao luksuz prosto i odlazak kod lekara, a ne zadovoljavanje osnovnih jednostavno potreba i prava. Tako je, evo, na primjer, i u sustavnoj opštini gde ja radim, na primjer, baš sam danas pitala koleginice, kaže ima ginekolog, ali ne znam, jednom nedeljno. Pa mislim, razumete, nije to šta ćete ako vam se danas nešto desi, znači vi morate primorani se da dolazite 20-30 km u Valjevo, pa da li će vas neko primiti, da li neće, nije vam tu karton otvoren, zašto ste došli ovde i tako, znači uvek se nekako na neki način diskriminisani.
Hvala Milice. Sad, evo, taman Marina, da dovedemo tebe prosto u priču, koja su to naša prava kao pacijentkinja? To je uvek ono, da kažemo, što je nekako najviše izazivalo pažnje na prethodnim tribinama, s obzirom da se čini da i mi u nekom najužem krugu možda nismo u potpunosti informisani, a kamol tek prosto, da kažemo, širi neki krug građana. Kad bi mogla malo da nas provedeš kroz to, koja su zapravo to naša prava u ovom zdravstvenom sistemu, a koje nismo prosto svesni, nismo dovoljno informisani i koji su to neki mehanizmi zaštite koji nam stoje prosto na raspolaganju, sad vidjet ćemo koliko su tako efikasni ili ne. Pa što se tiče prava, uvek su se nekako najviše pacijentkinje žalile na zakazivanje. Dakle, da li možemo da zakažemo, da li možemo brzo da zakažemo, da li je to 3 dana, 7 dana, 15 dana i na koji način se zakazuje. Sva istraživanja pokazuju da imamo brojne načine zakazivanja, možemo telefonom, možemo da odemo na šalter, u smenu lekara, ako on radi tada, ako ne radi dođite u drugu smenu, onda možemo preko aplikacije gde nikad nema slobodnih termina. Ne radi aplikacija, nema termina, termini se zaključaju, onda su nam nedostupni. A kada pitate nadležne, oni će da vam kažu, pa da, možete na razne načine, ne znamo šta se bunite, mi smo savremena zemlja, eto, elektronski čak i možete, a u stvari ne možete ni na jedan način i onaj koji je eventualno najefikasniji da odete u smenu lekara i da tada zakažete. Dakle, ako imate sreće da zakažete i u kom terminu. Sada ne znam kako je u Valjevu, ali ono što smo mi dobili informaciju u drugim gradovima jeste da ako se neko javi na taj telefon za zakazivanje, da tačno ima određeni dan kad se zakazuje i da je to, na primjer, 5. u mesecu i da ako pozovete od 11 do 1, vi ćete uspeti da zakažete, ako ne, onda ništa, čekajte sledeći mesec. Ili da idete na šalter pa da pokušate opet nekako da zakažete. Dakle, to je sad ono baš kršenje naših prava. Ne sme da postoji taj jedan datum, ne sme da postoji od do, nego u radno vreme, elektronski se zakazuje, dakle svako tamo može da uđe u kompjuter i da otvori termine za određenog lekara, bilo koja medicinska sestra, ne da uđe u moj karton, naravno, iako znamo da se to dešava, ali da uđe u termine kod lekara i da možemo da vidimo kada je slobodan prvi termin. Nemoguće da se 5. u mesecu, na primjer, popune svi termini. Dakle, moraju se ostaviti neki termin, ali ne može 5. u mesecu, može i 15. i 25. Tako da je to prosto ono osnovno kršenje prava na pristup zdravstvenoj zaštiti. To niko ne zna. Dakle, u ovim drugim gradovima svi su rekli, pa da, tako je kod nas tačka. Ja sam pitala da se neko žalio, niko se nije žalio, jer kao negde opet verujete sistemu, iako u stvari to nije poverenje, to je povreda mojih prava i zloupotreba mog neznanja, koje u stvari je produkt toga što se niko ne oglašava od ministarstva, od lekarske komore, od zdravstvenih ustanova, od ovog savjetnika za zaštitu prava pacijenata. I sad je onda pitanje bilo kome to mogu da se obratim. Ne znam da li je iko od vas čuo da u Valjevu ima savjetnik za zaštitu prava pacijenata. Nek digne ruku ko je čuo. Ima, i ja mislim da ima. Ima čak i verovatno u Domu zdravlja nalepljeno negde, tako da znam da ima. Sad gde sedi... To miksko biće, niko ne zna gde je. Niko ne zna gde je, pa to sam... Pa da. Što najgore, oni su pre 2-3 godine njih izmestili iz zdravstvenih ustanova. Ima broj telefona. Da, to znam. To je, da, mislim, ovaj konkretno problem za zakazivanje može da se adresira i na savjetnika za zaštitu prava pacijenata i na Ministarstvo zdravlja. Znači, za zdravstvenu inspekciju. Kako je moguće da se niko ne javi na telefon koji stoji na sajtovima zdravstvenih ustanova i kaže možete tako i tako zakazati. Znači, prosto je to nedopustivo. Drugo je pitanje u kom roku možete da zakažete ultrazvuk, pregled kod specijaliste, to isto niko ne zna, to smo shvatili da je to jedno od pitanja i problema, a to je rok od 30 dana. Dakle, kada vi dođete u zdravstvenu ustanovu i hoćete pregled kod specijaliste, ako vam se ne omogući u roku od 30 dana da zakažete prvi pregled, dakle ne pričamo o kontrolnim pregledima, jer kontrolne preglede vam određuje lekar, znači neki termin za budući pregled, ali ovaj prvi inicijalni ili, na primjer, za ultrazvuk u domu zdravlja, ako ne možete da ga dobijete u roku od 30 dana, šta vi radite? Odete privatno. A mogli biste da tražite od Doma zdravlja, verovatno, da vas oni upute? Ne, znači tražite od Doma zdravlja čuveni, to se zove PZ obrazac. Pa to nešto
Tako je, i onda vam izdaju obrazac. Ali ako vi imate dovoljno informacije, dođete i tražite taj obrazac, oni kaže, jao, trenutno nemam odštampan taj obrazac, a i nema ko da potpiše, naravno, ne odlazite nigde, nego ostanete tu dok vam ne daju taj papir. I kada vam daju taj papir, morate da proverite da li je taj papir popunjen kako treba. Zašto vam to kažem? Zato što se dešavalo u praksi da vi mislite da je on popunjen kako treba, da je on overen, da ima pečat i da vi odete, koja su dalje vaša prava, vi sa tim papirom odete u privatnu zdravstvenu ustanovu, obavite, na primjer, pregled i uzmete račun, uzmete medicinsku dokumentaciju, podnesete zahtev RFZO-u za refundaciju i često se desi, ako sve to imate, mislite da imate, onda dođete i oni vam kažu, odbija se vaš zahtev zato što papir, taj PZ obrazac, nije adekvatno popunjen. Vi naravno sad nije do vas da vi sad znate do zareza kako taj papir treba da bude popunjen, a na primjer nekad ne stave pečat, nekad se ne potpišu, nekad na primjer stave pečat sa kontrastrane, ne stave na ono mesto gde piše MP, to je mesto pečata, ili ne napišu vam termin kad ste se javili uopšte. Naprimjer, to je jako bitno. Ako ste vi danas došli, tu mora da piše ta i ta osoba, ta i ta pacijentkinja se javila danas, a mi joj zakazujemo za 45, na primjer, dana. Dakle, ti podaci mora da postoje, jer onda RFZO kad odlučuje, on ne zna da li ste vi bili pre 3 nedelje, 60 dana, 2 dana. Dakle, jako je bitno da imate sve ove podatke. To se namerno izostavlja u ovom dokumentu da vi ne biste mogli da ostvarite pravo pred RFZO-om. Dakle, vrlo jedan, da kažem, formalan postupak. A zašto je to njima bitno da vi ne ostvarite svoje pravo? Jer onda plaća osiguranje. Dakle, RFZO plaća umesto vas, a iznos ultrazvuka, koliko košta pregled ultrazvukom, ono što je procenjeno za dom zdravlja kao javnu ustanovu i ono što plaćate privatno je mnogo velika razlika. Dakle, ako je ovo, ne znam, 1000 dinara, kod privatnika je 5, 6, 7, dakle morate ceo pregled da platite, neće samo neko da vas pregleda bez da vam napiše izveštaj, dakle mnogo je veća cifra i cena koštanja tog pregleda u odnosu na dom zdravlja. Tako da to su neke stvari koje su jako bitne i kome se vi obraćate, tom savjetniku za zaštitu prava pacijenata, neko od vas je sad rekao da je bio u domu zdravlja ili u zdravstvenim ustanovama. Ste vi rekli, da je ta osoba bila u domu zdravlja. Ali više nije, i što je dobro, koliko god da deluje čudno, dobro je, zato što je po starom zakonu, dakle pre 2019. godine, taj savjetnik za zaštitu prava pacijenata je bio pravnik iz doma zdravlja ili bolnice. I on je bio zaposlen u toj ustanovi i jeste nam bio dostupan da je on tu, pa ako se mi požalimo, onda će onda dotrči da nam reši problem i to se nigde nije evidentiralo, a možda i neće da reši problem i on je neko ko radi za ustanovu. Dakle, ne može on da štiti moja prava i prava ustanove u isto vreme. Dakle, on je bukvalno u sukobu interesa. Dakle, ko je njemu bitniji? Pa tamo gde radi, tamo gde prima platu. I onda smo mi tražili 2013. da se to izmesti na neki način, da nađemo neki mehanizam i da se to izmesti, da se prebaci u lokalnu samoupravu. Nismo se baš saglasili sa ovim rešenjem koje je sada, a to je rešenje da je to pravnik koji radi imovinsko-pravne poslove u lokalnoj samoupravi, pa su onda oni imali neku obuku da se malo upoznaju sa pravima iz zdravstvene zaštite i zdravstvenog osiguranja. To je bio jedan proces i trebalo je Ministarstvo zdravlja da ima kampanju da upozna sve građane u Republici Srbiji da to postoji kao mehanizam i da svaka lokalna samouprava apsolutno mora da ima imenovano lice za to. Bilo je tu raznoraznih problema, ali evo sad smo nešto kao malo uspeli u nekim gradovima da sredimo, da to bude malo transparentnije, ali u većini gradova niko ne zna da taj neko postoji uopšte. Niti gde se nalazi, koji je broj telefona, koji je mail, znači apsolutno nemamo nikakvu informaciju i vi tom savjetniku za zaštitu prava pacijenata ulažete prigovor. Dakle, ako niste mogli da zakažete pregled, ali ne ovo u roku od 30 dana, nego bukvalno ako niste, na primjer, mogli da zakažete u nekom kratkom roku, na primjer od 15 dana, niste dobili nikakvu informaciju da li kod lekara opšte prakse, kod ginekologa, niste mogli da zakažete pregled ili kod pedijatra. Pričam sad, to isto važi i za bolnicu. Vi podnosite prigovor, taj savjetnik, on odlučuje u roku od 5 dana.
to je dobro, zato što brzo odluči, ne čekamo 2-3 godine, nego 5 dana. I ako smo nezadovoljni njegovim izveštajem ili odlukom, sada to je onaj sledeći mehanizam koji niko ne zna da postoji, a to je Savet za zdravlje. To isto treba da postoji u Valjevu, ja ne znam da li ko čuo od vas. Kako? Ne postoji u Valjevu. Ne postoji. A mora da postoji. Dakle, po zakonu o javnom zdravlju, po zakonu o pravima pacijenata, to mora da postoji. A kome ćete vi da se žalite? Ako vama predviđa zakon o pravima pacijenata iz 2013. godine, znači pogledajte koliko on već postoji, vi sad treba u svakoj lokalnoj samoupravi da imate taj Savet za zdravlje. Njemu pišete žalbu. Kad mu pišete žalbu, on mora da postoji. I sada ne znam šta bi se desilo kada bi neko od vas pisao žalbu, kome bi to otišlo i ko bi odlučivao po vašoj žalbi. Ne može da ne odluči nikada. Dakle, postoje tu rokovi da to telo mora da zaseda u nekom trenutku, ali eto, u Valjevu ne postoji. To telo treba da se sastoji od lekara, od pravnika i od predstavnika udruženja građana. Negde bi najbolje bilo da su to predstavnici udruženja građana koji se bave zdravstvenom zaštitom i to bi bilo odlično da postoji takav predstavnik. Ja sam 8 godina radila u Savetu za zdravlje u Beogradu i bilo je baš teško boriti se sa svim tim žalbama i u stvari najveći problem je bio da lekarima objasnite koji su tu u Savetu da su to prava, da to nije medicina, nego da je to pravo i da ne pričamo o medicini, nego o tome koliko su naša prava nama dostupna u toj oblasti. Tako da mora neko ko zna pravni deo zdravstvene zaštite. Ali, pošto u Valjevu ne postoji, znači to negde može da nam bude ideja da vidimo zašto ne postoji. Dakle, zašto to telo nije imenovano. I jako je bitno za to telo reći da su oni bukvalno nadležni za javno zdravlje. Oni donose neke programe za javno zdravlje na lokalu, o tome treba da se raspravlja u lokalnoj skupštini. Ja verujem da se ništa ne raspravlja o javnom zdravlju, posebno, na primjer, oko vazduha, vode, ako je to onda u Valjevu apsolutno ništa ne postoji. Sada što se tiče dalje mehanizma zaštite, ako nema Saveta za zdravlje, eventualno možete da se obratite zdravstvenoj inspekciji i onda opet šaljete žalbu zdravstvenoj inspekciji. Tu je malo zakon onako čudan, jer obično on kaže ili, a ovaj zakon kaže možete da se obratite i Savetu za zdravlje, i direktoru ustanove, i zdravstvenoj inspekciji, i onda negde smo došli u situaciju da vi žalbu u stvari možete da podnesete, da uputite i Savetu, i direktoru, i Ministarstvu zdravlja, i zamislite sad oni na vašu žalbu odluče drugačije, pa u stvari šta vi prihvatite, mislim, koja je njihova odluka bitna za vas, da li je vaše pravo povređeno ili nije, to i dalje stoji u zakonu o pravima pacijenata, ali se nadam da ćemo to nešto da promenimo, ali sad, mislim, negde mi je sad ideja da vidimo šta ćemo sa Valjevom i sa Savetom za zdravlje, tako da je to negde akcija za sledeći korak. Evo, već smo utvrdili koji su naredni koraci, da. Evo, Milice, možeš sad ti da se nadovežeš na Marinu? Evo, čuli smo sad, saznali smo da nema Savet za zdravlje. Nismo sigurni gde se nalazi Savetnik za zaštitu prava prosto pacijenata. Šta je još što bi ti prosto mogla da kažeš da su neki ključni, da kažemo, onako gorući problemi u Valjevu, što se tiče zdravstvene zaštite? Pričali smo malo pre o tome da jeste nezgodno kako je podela nadležnosti, šta je na republičkom, šta je na lokalnom nivou, ali šta je to zapravo u stvari, jel tako, što bi ipak trebalo se posveti pažnja ovde u Valjevu i što se tiče stanja infrastrukture u zdravstvenom sistemu, prosto i generalno zdravstveni politika? Da, pa prvo sa jedne strane mislim da pre svega treba raditi na edukaciji pacijenata, znači i omogućiti im da znaju koja su njihova prava, da treba da idu na preventivne preglede, znači u tom smislu povećati nivo edukacije kroz tribine, kroz neke radionice, kroz, ne znam, na razne načine, ali uglavnom edukovati stanovništvo. Druga strana je omogućiti im onda, kad se edukuju, znači da to mogu i da primene, da imaju pristup zdravstvenoj zaštiti. Znači, veći broj lekara, medicinskog osoblja ukupno, znači da ne bi bili preopterećeni, da se ne bi čekalo satima u čekaonici, da se ne bi čekalo mesecima na neki pregled, znači sve to zajedno, pa bi nekako sistem funkcionisao.
I Marina je bila pomenula preventivne preglede. Tokom prošle godine u Valjevo su bili održavani vikendom ti preventivni pregledi. I bio je jako veliki odziv građana. Sad bili su, da kažem, tematski jedne nedelje, ne znam, pregled dojke, druge nedelje, ne znam, tumor marker i tako dalje. I na svim tim pregledima veliki odziv građana bio. Međutim, ti pregledi kao da su sami sebi bili svrha da se održe i to je to. Tu se priča završava. Znači, ustanovi vam se, na primjer, neko stanje, neka promjena koju je potrebno pratiti. Kažu vam, imate to i to, potrebno je da pratite, da dolazite na 6 meseci. I sad vi hoćete da odete da zakažete kod specijaliste i vi tu nailazite na tromost ovog zdravstvenog sistema. Znači, prvo morate da odete kod svog izabranog lekara, iako vam je već specijalista napisao da imate, ali morate da odete kod izabranog lekara, onda vam on da uput, onda sa tim uputom, pošto naravno kroz onaj sistem izvis nema termina, morate da idete da zakazujete i onda dođete da zakažete u bolnicu, pa nema termina. I onda vi već ste se našetali, išli ste u dom zdravlja, išli ste u bolnicu, onda ste se našetali i onda gubite tu, pa neće ni da idem, koga šiša, ili ćete otići u privatnom sektoru. Tako da to su gorući, ja mislim, problemi u Valjevu. A kad kažeš i edukacija, evo tu smo sad imali i koleginice iz medija prosto valjevskih, u kojoj meri imaš utisak da se uopšte, da kažemo, razgovara o stanju zdravstva u Valjevu, da se, mislim da kažem, i kroz medije prosto postoje neki tekstovi, istraživačke priče, da li su uopšte lokalni zvaničnici, da kažemo, obraćaju tim nekim prosto povodom, ili je to nešto što je, da kažemo, onako, dešava se nešto mimo, da kažemo, građana i mimo medija? Da, dešava se mimo građana i medija ili se ne dešava ništa. Lokalna vlast, ja mislim da je potpuno nezainteresova i nema sluha. Znači, prosto mi kad pokušate nešto, bilo je dosta inicijativa već godinama unazad. Valjevo se bori sa jako velikom zagađenošću vazduha, što prouzrokuje, znamo, mnoge bolesti. To sve potiče od raznih inicijativa, udruženja građana, političkih organizacija, ne potiče uglavnom sa lokala. Oni tek kad su primorani da nešto rade, onda se to pokrene, ali sve je to tako kilavo i tako. S jedne strane, s druge strane imam utisak da zdravstvo služi kao neka za ubiranje političkih poena. Kada su kampanje ili tako nešto, onda se svi sete zdravstvene zaštite. Bolnica počinje da se rekonstruiše već 10 godina unazad. Svake godine se najavljuje rekonstrukcija bolnice. Stoji tabla, pa ja mislim poslednje 2 godine da stoji tabla rekonstrukcija bolnice. Ovako će izgledati, još ništa nije početo da se radi. I kad će, ne zna se, pa će verovatno opet pred nove izbore to opet biti najavljeno. U okolini, u selima, evo, na primjer, u Petnici, znam, pred svake izbore se otvara zdravstvena ambulanta gde nikad nijedan lekar nije radio. I svake godine to bude slikanje i ovako i onako, i ne znam, bit će lekar 2-3 dana u nedelji, a ambulanta nikada nije radila. Tako da, jako loša situacija. Najgore je, mislim, nezainteresovanost lokalne samouprave da bilo šta reši. Prosto da li je nemanje sluha ili neki drugi problem, ne znam. Da, uglavnom zaobilaze, znači širokom krugu, da. Kad smo sad kod medija, Ivana, htela sam sa tobom prosto da vidim, imajući u vidu upravo sve te neke priče koje su, da kažemo, stizale do nas u prethodnom periodu i nekako zahvaljujući prvenstveno i ovim nekim medijima, televizijskim kućama, ali dosta i nekim profilima na Instagramu i na društvenim mrežama, šta bi rekla prosto u kojoj meri su jednostavno mediji i društvene mreže danas značajne u tom pogledu i koje su to neke, da kažemo, ključni problemi za koje smo čuli upravo zahvaljujući radu medija i ljudima na društvenim mrežama? Pa, društvene mreže su definitivno ključne, se pokazale u ovom periodu, naročito zato što jeste pokriveno donekle u tradicionalnim medijima, ali definitivno se ne priča o tome dovoljno. Do nas su stigli neki podaci tipa, imamo recimo one priče iz Vranja gde nije bilo nijednog ginekologa više od mesec dana, ili u Novom Bečeju gde žene nisu mogle da pristupe tim uslugama mesecima jer je jedini ginekolog bio na bolovanju. I to prosto pokazuje jedan hroničan problem u našem zdravstvenom sistemu, gde je veliki problem dostupnost lekara, činjenica da lekari često odlaze, prelaze u privatnu praksu, odlaze iz zemlje zbog neadekvatnih uslova za rad.
A onda, da se vratim na pitanje da su društvene mreže ipak te koje su nekako preuzele teret obaveštavanja i odgovornost obaveštavanja, jer se tu najviše zapravo čuje glas pacijenata, odnosno pacijentkinja, čuju se njihova iskustva, čuje se stanje sa terena i neki veliki, naročito Instagram profili su tu bili jako značajni u prethodnom periodu, jer su nam omogućili da vidimo kakva je prava slika ženskog prava na zdravlje u Srbiji i tu smo pre svega čuli zastrašujuće priče o iskustvima na porođaju, dakle, situacije akušerskog nasilja, tretman pacijentkinja, koji je zaista nedostojan ljudskog bića pre svega. I sudeći po tome vidimo da pored dostupnosti ginekoloških usluga definitivno je tretman jedan od velikih problema, ne samo pri porođaju, generalno kada žene pristupe zdravstvenim uslugama, one ne dobijaju dovoljno informacija, ne posmatraju se prosto kao neko ravnopravan, kao neko ko zaslužuje dostojanstven tretman, nego se tretiraju kao, ne znam, kako bih, kao i razmažene između ostalog, ali nekako sa visine, prosto. Čuli smo dosta situacija o tome kako lekari viču na pacijentkinje, kako ih ponižavaju, kako ih omalovažavaju, kako im ne daju dovoljno informacija o njihovom stanju, njihovom zdravlju, kako to je nešto što mora da se zahteva umesto da se podrazumeva. Generalno, devojke i žene, naročito mlade devojke, imaju negativne iskustva prilikom prvog pregleda, pa čak i traumatična iskustva prilikom pregleda kod ginekologa, koji nije dovoljno pažljiv, nije dovoljno nežan pri tome i dešava se da se ne vrate prosto više i ne steknu prosto tu naviku brige o svom zdravlju jer se strepe od odlaska kod lekara, što je isto veliki problem. Tako da je dostojanstven tretman pacijentkinja i bezbedno okruženje jedna od glavnih stvari koje smo identifikovali kao nešto na čemu treba raditi, za što se treba zalagati putem edukacije, ali ne samo pacijentkinja, nego i lekara. I oni moraju malo više da promene svoj pristup načinu na koji leče. Zatim su tu naravno i uslovi u zdravstvenim ustanovama koji su takođe veliki problem. Pored slika koje nam stižu sa društvenih mreža gde vidimo da su recimo obroci u bolnicama zaista neadekvatni kada bilo za trudnice, bilo za porodilje ili generalno pacijente. Takođe vidimo da je stanje u njima jako loše, da je oprema zastarela, da je nema dovoljno. Jedan primer s kojim sam se ja lično susrela kada mi je bila potrebna ta vrsta zdravstvene nege jeste da u Šapcu, dakle sam ja, postoje samo 2 stuba za laparoskopiju, od kojih onaj koji meni bio potreban na ginekologiji nije bio u upotrebi, odnosno nije radio godinama do tog momenta, tako da zapravo postoji samo jedan stup za laparoskopiju i onda svi kojima treba bilo kakva rutinska operacija, kamoli one malo komplikovanije, moraju da idu za Beograd, što onda dodatno opterećuje zdravstveni sistem i lekare u Beogradu. Tako da jedna stvar na kojima se mora raditi je ulaganje. Ulaganje u zdravstvene centre, ulaganje u domove zdravlja, ulaganje u nove aparate i prosto moramo se postarati da susretnu neke makar osnovne, a ciljamo i ka višem standarde zdravstvene nege. Hvala, Ivana. Baš ovo sad kada si rekla, prosto kad pričaš i o društvenim mrežama i kakve slike prosto stižu, jel tako, i zahvaljujući mrežama šta zapravo u stvari saznajemo da se dešava u zdravstvenom sistemu u Srbiji. Sad, Marina, vraćam se na tebe. Rekla si da jedan od problema u razgovoru sa predstavnicima Ministarstva zdravlja, oni kažu nema nikakvih pritužbi, žalbi, prosto niko se ništa ne žali. Zapravo u stvari vidimo da se to sve premestilo na društvene mreže i da zapravo u stvari ljudi sad preko društvenih mreža zapravo u stvari dele, da kažemo, neku ruku svoje iskustva. Šta je to zapravo što bi bilo neophodno da kažemo da očekujemo
očekujemo od Ministarstva zdravlja, da kažemo da neke prve korake napravi u tom nekom pogledu, kako bi se iole neki, da kažemo, ovi osnovni prosto uslovi, da kažemo, poboljšali. I isto, često smo na prethodnim tribinama malo govorili, da kažemo, i o odgovornosti zdravstvenih radnika i radnica i ti znam da često pominješ da ovo nije sad, da kažemo, jel tako, bacanje kritike prosto u njihovu stranu, ali šta je to što bi oni mogli da promene jednostavno i u svom pristupu, da kažemo, poslu i radu, a što bi značilo i za njih same i da imaju neke bolje uslove prosto rada, a sami tim i za pacijente i ceo zdravstveni sistem. Pa evo, prvo, sa koleginicama sam radila istraživanje pre 2,5-3 godine o stanju u ginekološko-akušerskim klinikama i uopšte službama u opštim bolnicama i pitali smo žene, proveli smo jednu anketu i žene su se najviše žalile na komunikaciju, dakle da lekar ne čuje i da nije ta komunikacija dvostrana i da prosto žena ni ne sme ništa da pita. Dakle, ako pita, ako ste došli da se porodite i pitate nešto lekara, uvek dobijete kritiku zašto pitate. Malo pre sam rekla, razmaženi ste kako su se babe, tetke, čukumbabe porađale na njivama u štalama, a ja ipak mislim da smo mi sada u 21. veku i da ne treba to apsolutno da uzimamo u obzir. Dakle, ako su one pre umirale, svaka druga, treća je bila smrtnost dece mnogo veća, ne treba da uzmemo to sada isto u obzir i da kažemo, aha, dobro, sad imate krevet, a pre ste imali njivu i sada vam je udobnije, ali ćete ostati bez vode i hrane. Dakle, ono na što su se žene najviše žalile je komunikacija, to što ne dobiju nikakvu informaciju, što im se ne kaže kako teče, na primer, porođaj, da se ostave bez vode, da im se čak kaže ne smete da pijete vode, ne smete da jedete. I ono što je sad, da kažem, ekstremnije jeste to čuveno skakanje po stomaku, epiziotomija. Dakle, to, evo sad smo dobili vodiče, ne znam koliko ste upoznati, dobili smo 3 vodiča nova. Srpsko lekarsko društvo je to izbacilo neke predloge i mi smo sada dobili te neke vodiče koji se odnose na porođaj, na vođenje trudnoće i na primenu, ne znam, ultrazvuka. I u tim vodičima sve ono na što su se žene žalile, ovih 5 godina poslednjih kroz medije, sve je konstatovano da se ne preporučuje. Dakle, ne preporučuje se epiziotomija. Na primjer, imate Finsku gde ima 0 epiziotomija. Na primjer, imate to skakanje po stomaku, na primjer, u Velikoj Britaniji je strogo zabranjeno, jer Italijani su sproveli neko istraživanje i rekli su da kad se skače ženi po stomaku, da može se slomi rebro, da su onda posledice ogromne, da to nema nikakvog pozitivnog efekta, nego je uvek negativno. Dakle, svako to nasilje nad ženama, koje su žene i doživele kao nasilje, nije dobro ni po tim standardima ginekološko-akušerskim. Dakle, sad ti vodiči nam pokazuju da je to tako, da su te žene bile u pravu. Da, jesu ginekolozi, posebno direktori klinika, rekli, pa ne znam, kao žene se ne žale, mi nemamo ni jednu prijavu u apsolutno tom čuvenom savetniku ili inspekciji, ali i to je tačno. Ako ćemo to da gledamo, nisu se žene žalile zato što prvo ne veruju, a drugo plaše se. I kada pričate sa tim ženama, one kažu, da, ali ja ne smijem da podnesem nikakvu prijavu zato što sutra ja moram da se vratim u tu ustanovu, a lekari misle da je to napad na njih direktno, a u stvari to je na ceo sistem. I onda sistem ceo treba da se promeni. Dakle, nije to napad na lekara, može i da bude ako taj lekar je bahat. Imali smo neke primere gdje su žene rekla da su ih lekari tukli, da su im udarali šamare i to je dokazano u nekim predmetima. Tako da nije to da ne postoji, a nije ni da je 100%. Znači, ni jedna ni druga strana, dakle, da kažem, nije 100% ima nasilja i 100% su lekari u pravu. Dakle, treba tačno da se zna šta je to moje pravo i šta ja mogu da očekujem u zdravstvenoj ustanovi. Bilo je sporno to oko vode, što je potpuno neprihvatljivo ako, ne znam, porođaj traje 6-7 sati, da žena ne može da pije vodu. Evo sad i u tom vodiču piše da žena može da pije vode i da žena može da jede ako se duže porađa. Takođe za indukciju, da kažem, neka vrsta, možda i, to je nasilni porođaj, dakle on ne ide svojim tokom i onda su nam lekari u Evropskoj uniji rekli da se to ne primenjuje zato što treba da se pusti da se žena prirodno porodi, da taj porođaj teče prirodno, a što se kod nas daje u velikom broju slučaja, da se što pre žena porodi. Dakle, i to isto se ne preporučuje osim izuzetno. Dakle,
bukvalno ova 3 vodiča nam pokazuju mnogo toga i meni je s jedne strane drago što smo konačno dobili te vodiče, da imamo mi kao pacijentkinje mogućnost da to pročitamo i da znamo šta možemo da očekujemo, a i to je neki, da kažem, neka instrukcija i lekarima. Prosto da i oni znaju šta smeju, šta ne smeju. Mislim da je čak i direktor Višegradske, GAK-a u Višegradskoj, rekao, evo, ovo su instrukcije, ovo su vodiči, ako se ne primeni ceo postupak porođaja u skladu sa vodičima, da vidimo koje će da bude opravdanje lekara. Mislim, to ne treba stvarno da bude nikakva pretnja, nego prosto ako je to vodič i ako se ne preporučuje, naravno treba bude procena lekara na kraju da li će spašavati život majke i deteta. Mislim, ali to su nekako izuzetne situacije, a kod nas se predstavlja žena kada je trudna kao da se razbolala. Dakle, kao da je čeka ne znam kakav teror u zdravstvenim ustanovama i često čujemo da ste u Švedskoj, da ste u Velikoj Britaniji, u Švajcarskoj, gde je kao super zdravstvo, a jeste, ne biste videli ginekologa jednom u 5 meseci, na primjer, možda 2 puta u toku trudnoće, pa dobro, u redu. Ako nema potrebe, a kod nas je obrnuto, žena treba svaki mesec da ide kod ginekologa na pregled, a možda nema potrebe. I onda su psiholozi rekli da kada žena ide svaki mesec, da je to ipak stres. Ali ako je sve u redu, zašto bi žena išla svaki mesec? A onda sad dolazimo na onu priču privatno i državno, da ste vi upućeni na privatno zdravstveno, odnosno da plaćate iz džepa i da idete na ultrazvuk u privatni sektor. Ako idete u privatni sektor, naravno da će lekar da vam kaže dođite sledeći put, pa dođete za 15 dana i onda naravno da ćete vi to da platite uz očekivanje da kada uđete u zdravstvenu ustanovu sekundarnog ili tercijarnog nivoa da očekujete da se taj lekar tu pojavi. Dakle, on se pojavio, vi očekujete ekstra uslugu, dakle, mnogo bolju nego neke žene koje nisu išle privatno, a znamo da ih ima, a naravno da to ne dobijete. Dakle, dobijete isti nivo usluge, ima dosta primjera i ove žene što su se, na primjer, žalile, što su se pojavile u medijima, one su isto to rekle, da su njihova očekivanja bila da će taj lekar biti 100% 24 časa tu za njih, a znamo da kad se završi smena, ako je porođaj počeo u 10, lekar izlazi u pola 2 iz bolnice, završava smenu, predaje tu porodilju nekom drugom lekaru, on odlazi. On nije tu. I onda naravno da vi imate nesigurnost, da vi prosto gubite to poverenje i u sistem i da ste više uplašeni, jer taj neki lekar kome ste vi predati, on ne zna vaše zdravstveno stanje, vodili ste privatno, nema dokumentacije u domu zdravlja, što, ja kažem, to je greška pacijenata, ali prosto nema ko da nas poduči, da sve što dobijemo na sekundarnom nivou, tercijarnom, privatno, da treba da odnesemo kod svog lekara u dom zdravlja i da treba da mi imamo to kada idemo na porođaj, dakle da znamo ako je bilo nekih komplikacija ili nekih specifičnosti kada je u pitanju trudnoća. Ja se sada negde nadam da će ovi vodiči malo da pomognu. Ono što nam je opet taj sledeći korak je da pratimo kako će se ti vodiči primenjivati i dobra je stvar što su pojedine zemlje počele da usvajaju zakon o akušerskom nasilju. Dakle, protiv, zabrana akušerskog nasilja. Evo imamo Portugal, njihova ministarka zdravlja, pošto pobunili su se lekari kako to nije dobro za njih, ja mogu da shvatim da je ta prva neka reakcija, da, to je sve protiv mene, a u stvari ona je imala kampanju, išla je po svim bolnicama i objašnjavala da je to u interesu lekara i da su oni tako zaštićeni ako imaju smernice. Sad, sa druge strane, kod nas, ako nešto ne valja i ako lekari nisu zadovoljni uslovima rada, ja, na primjer, nikada nisam čula da je neko izašao i rekao javno ja imam mnogo pacijentkinja, ne radi mi ultrazvuk, ne radi mi CTG i moram nekom to da prijavim. Dakle, a onda kao, nije dužnost lekara da prijavljuje ako ne radi CTG. Jeste, zato što je njegova odgovornost ako nešto nije u redu. Ako nije dobar datum, nije dobro vreme, dakle, to jesu tehničke stvari, ali prijavite nekom i da postoji dokaz da ste vi to prijavili. Mislim, ja to pričam sad iz ugla sudskog postupka, ali jako je bitno i za jednu i za drugu stranu da ti uređaji funkcionišu kako treba. A ko će da prijavi, ako sam ja lekar i radim ultrazvuk i vidim da nije u redu, pa samo ja mogu da prijavim da to nije u redu. A ako pacijentkinja nezadovoljna i vidi da tu nešto nije u redu, da taj aparat ne radi,
Pa naravno da ću da prijavim. Dakle, nema sada tu, mislim, celo društvo je stvorilo neki sukob između lekara i pacijenata uopšte, a u stvari pacijent ima pravo da brani svoje pravo. A nije to protiv lekara, nego je prosto samo taj prvi odnos i prva komunikacija je sa medicinskim sestrama i lekarima. Mi od njih očekujemo da nam pruže uslugu. A ako mi ne pruže uslugu, ja neću da krivim ministra zdravlja, nego ću direktno da tužim lekara i zdravstvenu ustanovu. Tako da nekako mislim da su svi nezadovoljni i da je taj sukob nastao zato što sistem ne funkcioniše, mnogo je korupcije, posebno u javnim nabavkama, svi ćute, svi znaju i onda smo došli u taj da kažem, najveći problem, a da nemamo poverenje u zdravstveni sistem. A realno ni ne treba da ga imamo kad je kvalitet stvarno na najnižem nivou u Evropskoj uniji. Kad je situacija ovako, hvala Marina. Sad si nam ovde obilje dala primjera iz prakse, nažalost, prosto imamo i... Je li ima neko od vas možda ko bi teo prosto da se uključi da podeli neko vaše prosto iskustvo ili zapažanje ovde iz Valjeva? Ja samo, ja definitivno dolazim, pa može se čuje. Ja sam Slađana Mladenović i ovde sam u svoje lično ime, onda i ispred jedne neformalne grupe građana kojim se bavimo temom zaštite životne sredine, odnosno Saveta za zaštitu životne sredine. I nekako moram da kažem, radim u zdravstvenom sistemu, radim u Zavodu za javno zdravlje. Sve ove teme o koje smo pričali nekako su deo mog interesovanja i angažovanja i ovako aktivističkog i poslovnog. I moram da se nadovežem na Marinu i ta neka istraživanja koje ona pomenula, koje rade zdravstvene ustanove, u stvarima koje rade jednom godišnje u decembru, su jednostavno tako i definisane i formulisane da vi ne možete da date neki preveliki negativan odgovor. Tu nema nekih opcija gde bi vi mogli da se žalite. Sve nekako, da li se neka stvar radi ili ne radi, koliko ste zadovoljni tom, nema čak ni ta neka opcija, da li ste zadovoljni uslugom toga i toga, lekara, sestre. I ta pitanja su nekako jako dobro odrađena pitanja, da ne možete da zaključite pravi odgovor pacijenata u svemu tome. Moram da kažem, pošto, eto, nekako to mi je posao, definitivno iz godine u godinu po tim anketama pada zadovoljstvo, kako da kažem, oni ga tako zovu, zadovoljstvo ispitanika, odnosno pacijenata, korisnika i primarne i sekundarne zdravstvene zaštite. Naravno, najviše se ljudi žale na neke uslove u samoj ustanovi, a i na rad lekara, u smislu nedovoljno pružene usluge. Preventivni pregledi, nažalost, su svedeni na minimum. Skrininzi koji su postali nacionalni skrininzi, imamo 3 nacionalna skrininga koji se sprovode na nivou države, su katastrofalni. Skrininze za žene obuhvati su nam, mislim, od 10 do 15% od ciljne populacije, a ciljna populacija nije cijela populacija žena, nego, na primjer, od 20 do 30% jedne generacije žena. To, kad pogledate to, onda to je veoma mali broj koliki je obuhvat. Šta je problem? Problem je definitivno truo zdravstveni sistem, kako je Milica rekla, ne znam ko je rekao, u stvari problem je nedovoljan broj zdravstvenih radnika. Gde god da začeprkate, vi imate manjak zdravstvenih radnika koje god struke. Prvenstveno lekara. Lekari su nam preopterećeni. Ne postoje lekari, ne postoje zdravstvene ustanove na nivou okruga u koje je broj lekara na nivou normativa tim pravilnikom predviđeno. Znači, nijedna ustanova nema adekvatan broj lekara. Samim tim ne se stara, jer se one jednostavno gledaju po broju lekara. Neki domovi zdravlja, koji nisu tako mali domovi zdravlja na našem okrugu, nemaju uopšte specijaliste. Da ne pričam o nekim drugim specijalistima, nemaju ginekologe. Čak i sa pedijatrima kuburimo u tim domovima zdravlja. Ne znam, sijaset je takvih nekih problema, onda imate lekara koji ima dnevno, mislim to kad kažete 50 do 80 pregleda, to je ogroman broj. Za lekara je 31 ili 32 pregleda na dan normativno. Pa sad onda ako ima 50, šta da vam kažem, to je duplo skoro. A već da ne pričam da ima i dalje. U domu zdravlja 4 ginekologa, 6 treba da ih ima. Mislim, same cifre govore o svemu tome.
A onda moram da kažem, pošto kod nas u zavodu imamo deo koji se zove promocija zdravlja. Tu naše koleginice rade i po tom normativu istom, kada je u pitanju kadar, mi treba da imamo tu između, pa sad ne znam, između 5 i 8 zaposlenih, u zavisnosti koliko to zavod može da isfinansira, ali mi se finansiramo na neki drugi način. Mi imamo 2 osobe. 2 osobe od kojih je jedna samo pola svog radnog vremena angažovana na promociji zdravlja. Znači, jednostavno možete zamisliti, i to na nivou okruga, ne na nivou doma zdravlja, mislim ne na nivou naše lokalne samouprave. I eto, mislim, to su samo neki delići koji se ne mogu. Mi smo sada radili jedan projekat koji se tiče uticaja aerozagađenja na ovu populaciju, odnosno na trudnice i na novorođenčad i na malu decu. Šta je problem? Problem je ono što smo pomenuli, edukacija zdravstvenih radnika. Mi nismo mogli da dobijemo, kako da kažem, nismo mogli da dopremo do lekara koji će nam dati takvu informaciju. Jako nam je bilo teško naći sagovornike među stručnjacima koji će da pričaju o tim stvarima. Tako da smo ostali uskraćeni za pedijatra. Ginekolog nam je izašao u susret, snimili smo jedan deo edukativnog videa gde on priča o tim problemima. O istraživanju na nacionalnom nivou tako nešto ne postoji, mislim, ali kažem uopšte da neko priča sa te struke o takvim stvarima je da bar na neki način potpomognemo toj edukaciji stanovništva, to je prosto i sami zdravstveni radnici nekako okreću leđa tome. Da li zato što su preopterećeni ili smatraju, ne znam, nekako da to nije bitno, ne znam, ali to je to, kažem, to je neki deo samo problema u našem gradu, u našem okrugu, nažalost. Eto, to je toliko prilike. Hvala. Tako samo za Marina, ćeš da se nadovežeš? Jeste, problem je broj lekara i problem je broj pregleda. Ja sam videla da je, na primjer, u Evropskoj uniji predlog da bude 25 pacijenata. Ja sam samo pomislila da meni 60 ljudi kucne u toku dana na vrata, ja bi dala otkaz. Mislim, prosto je neizdrživo da vam neko kaže 60 puta u toku dana dobar dan. Da, tako je. A sa druge strane da možete i da treba da mu se posvetite, stvarno je nemoguće pod ovakvim uslovima. Ali niko se ne žali. Dakle, nema prijava, stvarno je to tačno i mislim da smo mi nekako navikli da ćutimo i da trpimo. Evo, na primjer, i to što se ne zna za savjetnika za zaštitu prava pacijenata, to je isto pokazatelj koliko ovaj sistem ne želi da nam pruži informaciju. Vi očekujete, kad dođete na šalter, da vam neko da informaciju, a ne da vam uskrati ili još da vas slaže da li je nešto tačno ili nije, ili da li imate pravo na nešto ili ne. Tako da sve je nekako do sistema i mislim da je to sve fokusirano na uštedu iz budžeta. Ja sam 6 godina pratila javne nabavke u RFZO-u, to su ove centralizovane javne nabavke lekova i uopšte tih sredstava gde je iznos preko milijarde dinara. Moram da vam kažem da ne postoji nikakav plan. Mislim, ima plan javne nabavke, ali vi sada, što se tiče plana kolike su potrebe zdravstva, vi to ne možete da dobijete. Nekako se na pamet poručuje. Možda eventualno, na prethodnu godinu oslonite se na neke informacije, ali RFZO ne može da dođe do podataka čak i kada pita zdravstvene ustanove. Dakle, treba prođu meseci da vi dobijete podatak od zdravstvene ustanove koliko ste potrošili, na primjer, nekog reagensa. To je najspornije bilo, kada je RFZO počeo da nabavlja reagense centralizovano, od pojedinih zdravstvenih ustanova nismo mogli da dobijemo podatke. I onda kako ćete vi da planirate sredstva, dakle finansije, kako ćete da planirate nabavku, kako ćete da pregovarate sa dobavljačima i naravno da je tu bio veliki problem. Dakle, ne koristi svaka ustanova isti broj reagensa, niti ima iste aparate. Dakle, svaki aparat ima svoje reagens i to, bukvalno su trebali baš detalji što se tiče informacija. Sada, što se tiče kvaliteta, i tu nam je Evropska unija skrenula pažnju, kad se nabavljaju sredstva posebno za zdravstvo, oni kažu ne možete da gledate samo cenu. Dakle, ne može najniža cena, jer ćete da dobijete najniži kvalitet, ali cena mora da bude u skladu sa kvalitetom i to je negde gde su nam oni sugerisali da nabavka mora da ima te 2 komponente. To se kod nas i dalje apsolutno ne primenjuje. Znači, kvalitet sredstava, kvalitet lekova, jedan od najnižih u Evropi. Bila je jedna doktorka koja je pričala o iglama
za pacijente koji su na dijalizi i ona je rekla da ona ne želi te neke lošije igle, iako su jeftinije, da želi bolje igle i ona je bukvalno uradila apsolutnu finansijsku analizu da taj pacijent koji dobije kvalitetnije igle, da on neće imati kasnije nekih zdravstvenih tegoba, da će se vraćati u zdravstveni sistem ponovo, da će trošiti sredstva iz zdravstvenog sistema i da to mnogo više košta od te igle. I da tačno može sve da se predvidi, što je vrlo logično. Onda su nju zamenili za nekog drugog. Ja sam dugo razmišljala zašto oni nisu to uzeli u obzir i zašto nisu čuli šta je ona govorila i lepo prikazala brojke. 1 i 1 je 2, a u stvari zbog korupcije, jer sad ako se vama jedan pacijent vrati 3 puta, on troši i gazu i drugu iglu i bolnički dan i druga sredstva i tamo neki moj prijatelj, on isto može da učestvuje u sledećem tenderu i da mnogo više se uzima od njega, dakle da sistem kupuje. I onda kako smo u tom začaranom krugu, a veliki teret se prebacuje stvarno na pacijente u toj borbi. Dakle, ja sad mogu da kažem, a da, što mi pristajemo i na čokoladicu, i na viski, i na kafu, i to je bilo pre tako, je to sitno, a sad smo došli u situaciju da moramo da damo 500 evra, 1000 evra, 3000 evra, dakle, što se penjete više u zdravstvenom sistemu, više morate da date pored uputa. Dakle, imate uput, ali neke operacije složene na tercijarnom nivou morate da platite dodatno iz džepa. Ili ako odete opet ono privatno što sam pričala, svakako dajete iz džepa, platite možda 1000 evra više, ali imate svakako bolji tretman. Jer, na primjer, ljudi koji plate u državnom sistemu pristanu da daju za korupciju neki novac, oni neće dobiti bolju uslugu u smislu nekog boljeg kreveta, bolje igle, ne možete da birate. Bilo je čak negde nekih ideja ako se neko operiše pa mu treba stent i onda su ljudi pitali koji kvalitet je tog stenta generalno i onda su oni rekli dobro, to je nebitno, ne možete da dobijete, ne možete da doplatite. Naprimjer, da vi kupite sami taj stent, da kupite i da doplatite, to apsolutno neprihvatljivo. Kako su oni to opravdali, tu nemogućnost, svi smo jednaki. A u stvari, mislim, nismo. Eto, tako da, stvarno, korupcija je ogromna, a zbog tog nezadovoljstva i mislim da zdravstvo ono treba da bude prioritet što se tiče nekih ideja kako to da se reguliše i da se sredi. Ali evo i javne nabavke su isto problem. Svugde noćna mora u svakoj oblasti, pa i ovde. Hvala, Marina. Ili ima još neko ko bi teo možda da podeli neko vaše razmišljanje? Ne? Ili pitanje, da. Dobar dan još jednom. Kao što već znamo, a i vi ste po nekim vašim istraživanja već rekli da je Valjevo jako zagađen grad. Slobodno možemo doći do zaključka da postoje epidemije različitih bolesti koje se navodno kriju, razlozi znani su nam i neznani, ali na ono na što bi se ja sad trenutno osvrnula, znači to su podaci datum je 8.8.2024. godine, gde su određena istraživanja pokazala da 8 od 10 ljudi ima neki oblik reakcije na ambroziju. To je nešto što nam predstoji ubrzo. U Agenciju za zaštitu životne sredine tvrdi da ambrozija najviše ima u Valjevu. Koliko je poznato, jedino javno-komunalno preduzeće Vidrak reaguje po prijavama, dok se niko drugi u gradu ne bavi ovim problemom. Zakon kaže da su lokalne samouprave dužne da organizuju akcije za suzbijanje ambrozije na javnim površinama i da informišu građane o opasnostima i za merama za uništavanje ove biljke. Kao što sam već ovde pročitala, od 8 do 10 ljudi, ne znamo da li su to deca, koje su to životne dobi. Znači, moje dete konkretno ima alergijsku astmu i stalno smo u problemu. Zimi smo na inhalacijama zbog aerozagađenja, a kad kreću, znači, alergeni, znači stalno su problemi. Da li je to polen, da li je to trava, ali ambrozija je problem koji može da se reši. Kao što sam već pročitala šta zakon kaže o tome. Sad ono što mene interesuje kao građanina ili građanku, nebitno, da li ja kao pojedinac mogu nekome da se obratim, sad svi znamo da postoje ovi zborovi, da li mi kolektivno kao građani ovog grada možemo da utičemo
Ma makar jedna, ali znamo koliko se ambrozija brzo širi. Znači, ne može to bude samo, na primjer, jedno područje grada. Znači, to bi moralo da se ceo grad iskoreni od ambrozije. Da li je to moguće, na koji način i kome možemo da se obratimo i opet postavljam pitanje, da li to može samo da pita jedan pojedinac ili to mora da bude neka grupa građana ili već šta? Hvala. Evo dobila sam ovaj mikrofon. Drugi. Može i pojedinac svakako i to bi bilo ovaj Savet za zdravlje, zato što je nadležan za javno zdravlje, da se podnese pritužba, a može i Ministarstvo zdravlja. Sad, da li je bolje pojedinac ili više, pa uvek je bolje više. Mislim da ide onako kolektivno jer daje neku, da kažem, jačinu, kao što je bilo i za buku isto, koliko buka remeti život, utiče na zdravlje i nekako su ljudi počeli da se bune. Prvo se bunio pojedinac i onda kad su shvatili da buka utiče na sve, a posebno ovo, jel, koliko više ima ljudi koji su alergični i svake godine je sve veći broj. Ja mislim da bi kolektivno bilo mnogo bolje, imalo bi veću snagu i mislim da je za to bukvalno Ministarstvo zdravlja u smislu uticaja na zdravlje. Dakle, da se kaže da ta ambrozija, ne sad životna sredina, nego bukvalno ako utiče na zdravlje ljudi, da bi to moglo da bude nadležno Ministarstvo zdravlja, iako je lokalna samouprava nadležna. To je kao za medicinski otpad isto. Lokalna samouprava je nadležna, a u stvari sve ide na nivo ministarstva. Mislim, cela ta priča oko medicinskog otpada. Tako i ovde isto. Ja mislim da bi moglo od lokala da se krene, da se podnese, da vidimo ovaj Savet za zdravlje koji ne postoji, taman da se inicira, da se osnuje, a možda za Savet za zdravlje postoji neko rešenje i odluka, samo što se oni nikad ne sastaju, zato što niko ne zna da postoje, ali ako ne postoji, eto, na primjer, da se nekako utiče, da se osnuje. Mislim, to je kršenje, to je baš kršenje zakona i o lokalnoj samoupravi, i o zakona o javnom zdravlju, i o zakona o pravima pacijenata, pa kad bi se više građana obratilo lokalnoj samoupravi, ja verujem da bi mogla se krene od tog nivoa i posle da se ide ka ministarstvu. A verujem i da kažem, što se tiče sudskih postupaka, da nije problem dokazati, mislim, koliko utiče sve to na zdravlje i koliko lokalna samouprava ništa ne radi. Da zaokružujemo? Ništa. Ajmo ovako samo za sam kraj da vidimo. Ajde, Milice, šta bi ti sada rekla? Šta je to što bi ti prvenstveno očekivala da se promeni u zdravstvenom sistemu ovde u Valjevu? Nakon svih ovih izlistanih problema, šta od čega makar da se krene za početak? Pa, za početak da se krene od bolje pristupačnosti zdravstvene zaštite pacijentima, sa jedne strane, a sa druge strane da malo i ministarstvo, a tako i lokalna samouprava imaju malo više sluha i razumevanja za sve probleme koje građani imaju. Jednostavno, dovezala bih se na ovu priču oko ambrozije i za Vidrak. I komunalna inspekcija je tu takođe nadležna, jer često su privatne površine pod ambrozijom, pa se dešava da se podnese prijava i onda oni kažu pa ne možemo, to je privatna površina, onda komunalna inspekcija, na primjer, ne radi ništa. Tako da se tu prebacuju loptice s jedne na drugu stranu i onda opet ništa i onda građani vjerojatno i odustanu od tih prijava i tako se to završava, ambrozija divlja i raste kao i sve drugo. Tako da nadam se da će u nekom narednom periodu se lokalna vlast za početak probuditi malo, imati malo više razumevanja za potrebe građana i malo više sluha, da shvate da nisu sami sebi gradonačelnici i odbornici, nego da su tu pre svega u interesu građana, a onda da se to naravno prenese i na republički nivo. Hvala, Milice. Marina, šta da kažemo za Ministarstvo zdravlja? Šta da očekujemo od njih? Ja bih prvo rekla da treba da prijavljujemo sve što nam smeta. Da postoji ta evidencija, zato što, na primjer, evo u Beogradu Savjetnik za zaštitu prava pacijenata, oni rade, njih je 4, treba da ih bude 17, pa stvarno imaju dosta posla, ali je veoma bitno da vidimo šta to ljudi prijavljuju. Dakle, šta to nama smeta i šta to ne funkcioniše u zdravstvenom sistemu. Dakle, moramo mi da krenemo, takva nam je država, takvo nam je društvo, da od nas zavisi da mi budemo ti pokretači, da vidimo šta bismo želeli da promenimo, šta smatramo, gde su nam prekršena prava, podnosimo te prijave i negde da tražimo posle informacije šta se to sve prijavilo. Dakle, gde šta ne štima, šta treba popraviti
i onda ovaj jedan deo jeste na udruženjima građana, da li nažalost ili na sreću, ja mislim na sreću, pošto pojedine institucije apsolutno ne rade, ali podizanje svesti nekako treba da se bodrimo između sebe, jer smo u takvoj situaciji, imamo društvene mreže, što je dobro i može lakše da se dobije informacija šta se negde uradilo, na primer, možemo da vidimo, na primer, u Somboru da li su nešto promenili, ili u Valjevu da li su osnovali sad taj Savet za zdravlje, ali i dobri su ovakvi skupovi, dakle, da čujemo, na primer, neke podatke kako stoji situacija u određenoj lokalnoj samoupravi. Znam da sam prebacila sad ovim na građane i građanke, težinu svega, ali možda kasnije, kada pređemo ovaj nivo, da možemo onda da počnemo i da očekujemo neku saradnju sa sistemom, ali svakako mislim da je sada negde na nama da prijavljujemo i da oni ne mogu da kažu vi ste zadovoljni zato što niko nije prijavio ili ovo u domu zdravlja ili u bolnici kad dođe pravnik i ovako potapše nas po ramenu i kaže sad ću ja to da sredim. Dakle, ne treba to da bude kraj. Dakle, to nije prava borba i to treba da bude negde napisano i zabeleženo. Hvala, Marina. Izvinjavam se, nisam ti rekla samo šta očekujem od Ministarstva zdravlja, ja ne očekujem ništa sada. Sve je jasno. Ali evo sad si inspirisala još jedno pitanje. Evo, može Ljubo samo. Dobar dan svima. Pa više komentar jedan, sad bi se nadovezao na Marinu. Mi očigledno ovde, kao i u svemu, imamo dva korpusa. Jedno su građani, koji su ili neupućeni, ili nezainteresovani, ili kako god. Možemo naći razne razloge. Međutim, kad je zdravstvo u pitanju, moje lično mišljenje je da je isključiva odgovornost upravo na sistemu. Pa možda čak i ne toliko, mi to obično vežemo za vlast ili ovo, nego generalno na sistem. Evo, malo pre gospođa je rekla, pomenula je broj lekara, kako je to, svi znamo da je deficit, da ljudi odlaze, da ovo, da ono, i svi ćute. Ja sam advokat, inače, nas uče prvo da nemamo empatiju prema strankama, jer je to u njihovom interesu. Znači, ako kod mene stranka dolazi da mu rešim neki problem, a ne da mu plače na ramenu, on meni ili ja njemu. Zdravstvo svi gledamo na malo specifičan način, što i jeste suština zdravstva. Zna se šta je zdravstvo, postoji Hipokratova zakletva, postoji sve ostalo. Moj lični utisak da sve ovo što pričamo upravo treba da krene iz samog sistema zdravstva. Ne mislim samo na ministarstvo, naravno, koje je krovna organizacija, zdravstvo je u najvećem delu se temelji na državi, na republici. Ja ne vidim zainteresovanost ni zdravstvenih radnika da radi ni na svojoj nekoj, pa neću reći edukaciji, malo je gruba reč, to već odlazi na neku, na stručnost, ne to, nego da šire. Oni ne šire ništa. Oni se drže u svom začaranom krugu, koji je, naravno, posle dolazimo, da ne širim temu sad na sve što se dešava na teren politike ili svega ostalog, ali nema opravdanja. Nema opravdanja. Nije taj mantil džabe beli mantil. On treba da bude neukaljan. A nažalost, mi smo svedoci da ga upravo oni najčešće kaljaju. I to treba konačno reći. Ne ja, nego svi smo toga svesni. I svi, ali iz nekih razloga, mi smo takav narod, volimo da ćutimo i da ćućurimo po ćoškovima, retko ko će vam reći nešto. I o tome treba razmišljati za neku budućnost. Tu smo gde smo. Što se tiče nekih građanskih inicijativa, zato sam se javio, upravo me inicirala ova Marinina priča. Što se tiče nekih građanskih inicijativa, jasno je da je to samo grebanje po jednoj tvrdoj podlozi koje je teško da će ostaviti bilo kakav trag. To je jedan monolitan sistem, koruptivan sistem do srži, počev od javnih nabavki i svega ostalog. Svi mi to znamo. Što je najgore, znaju ljudi iz sistema, ali ćute. Da ne načinjem temu zašto, da li ko, više mi ne znamo, da li zdravstveni radnici rade u privatnom ili javnom sektoru.
Mislim, toliko je problema. To su jedni, bukvalno zdravstveni sistem naš. Ja se naravno ne bavim mnogo zdravstvenim pravom i onda nisam toliko, ali u praksi. Evo, ja ću vam navesti jedan primer koji je možda zanimljiv nekome. Mi sada, na primjer, na području Valjeva, znate, sudite se pa imate sudske veštake. Mi, ja mislim da blizu 15 godina nisu birani sudski veštaci u Valjevu. Znači vi, ajde ja kažem banalno, naravno da onome kome se desi nije banalno, slomite nogu. Vi imate jednog veštaka. Bilo koja specijalizacija koja izlazi iz okvira eventualno neuropsihijatrije i traumatologije, ortopedije, mi nemamo specijaliste u Valjevu koji se biraju za sudske veštake. I onda dolazimo do glavne stvari odgovornosti. Ja u mojoj praksi skoro je dolazila žena, a i sretom sam se i ranije sa tim, gde ja kao laik mogu da zaključim da neću da kažem krivica, odgovornost i neodgovornost postoji. Naravno, tu ne tužite lično lekara, nego ustanovu. I svaki veštak će vam reći u hodniku. U hodniku će vam reći, jeste, zezno je stvar. Ali ti znaš da ja to ne mogu da kažem u sudnici. Tačka. To je naša realnost. A to zašto ovo govorim i zašto navodim odgovornost? Mi nemamo odgovornost. Tema su, neću da pričam, dolazim iz oblasti pravosuđa, to bi ostali vjerovatno 3 dana ovde. Ali konkretno tema je zdravstvo. Ja sam i došao, jeste tema bila malo onako kritična, malo sam se češko dal da krenem jer su više ženska tema, ali kao iz ove priče sve, svi možemo da zaključimo da je to, nema muški ženski. Svi smo u istom problemu. I ti problemi ne znam kada će i kako će biti rešeni, ali to je jedan sistemski zahvat koji po meni će verovatno zahtevati decenije i decenije da se radi na tome, jer prosto kao i sve ostalo, i zdravstvo je srušeno do temelja. Ali isto tako bi i oni, ako ima ovdje, ja vidim, ima iz oblasti zdravstva ljudi, malo da porade. Malo da i oni dižu svest. Nije sve ni u viskiju, nije sve ni u ovome, ni onome. Ne grešim, neću da grešim dušu. Ima krivice i do građana, prosto smo takvi. Još iz vremena Turaka, valjda nam je ostalo u genetskom kodu, ali prosto mislim, imajući u vidu specifičnost same te struke, da mnogo više rada treba. Da mnogo više rada i saradnje sa građanima. Niko od nas ne odlazi naravno tamo što voli, nego što je prinuđen. A i takođe, ja pošto dolazim iz privatnog sektora, dobro znam koliko mene mesečno košta porezi, doprinosti, zdravstveno i sve ostalo. A ja ne znam, iskreno rečeno, sad pokušavam negdje u hodu da se setim kad sam poslednji put ušao u dom zdravlja. Ne mogu da se setim. Jer naravno završim kod privatnika. Eto, toliko od mene. Marina, hoćeš nešto da prokomentarišeš pre nego što zaokružujemo? Ne, naravno da se slažem da je problema, posebno sa pravosuđem, eto ja to isto znam, ali nekako, mislim, jeste do sistema, jeste da treba menjati sistem, ali taj sistem moramo da menjamo mi. Mislim, znači moramo opet mi da krenemo, da pokrećemo neke postupke, ne pričamo o sudskim postupcima, nego prosto te neke prijave. Slažem se sa tim da lekari ne prijavljuju, slažem se da ne treba da rade i privatno i državno, da imaju neka rešenja, možemo da ih prepišemo od Nemaca, Francuza, mislim iz drugih zemalja, ne treba mi ništa da smišljamo novo, jer je toliko sve to sređeno u nekim normalnim zemljama, da bukvalno možemo da uzmemo, prilagodimo nekim, našem mentalitetu donekle. Da li smo delimično krivi za ovu korupciju i čokoladicu i viski? Da, zato što ja lično imam iskustvo gde je moja koleginica jedna rekla da se ne slaže sa mnom da treba se borimo protiv korupcije trenutno u zdravstvu, zato što ona želi
da da 300 evra i da dobije vrhunskog lekara, misli na korupciju, ne misli da plati privatno, jel? Ja sam joj rekao, dobro, ti ćeš da daš 300, ja ću da dam 500, onda ću ja imati prioritet, neko će da 700 i tako smo došli do ove 3000. Dakle, ima i do građana, ima i do toga da smo mi to naučeni, da mislimo da ćemo da dobijemo bolju uslugu, kvalitetniju, da ćemo da imamo bolji pristup, ako ipak damo mali neki iznos koji je sada veliki, nije uopšte mali, i mislim da smo mi tu gde smo sada što se tiče zdravstva i zbog našeg tog mentaliteta, ali onda smo sad u krugu i ja mogu da kažem ne funkcioniše ni sistem kažnjavanja. Dakle, nije samo ono, da kažem, primanje mita, nego je i davanje. I ljudi to obično kad daju ne shvataju da su i oni u krivičnom delu. Pa ima nekih presuda, ali mali broj gde su ljudi kažnjeni i za davanje i one što je uzeo, ali to je baš, ono, da kažem, neka akcija bila i to baš u zdravstvu i u pitanju su mali iznosi, na primjer do 50 evra, ali imamo i zakon o zdravstvenoj zaštiti koji kaže da je dozvoljeno lekaru dati poklon od 15 evra. Dakle, imamo sada to, malo smo regulisali tu korupciju i naravno da su se lekari iznervirali kad je ovaj zakon iz 2019. Dakle, možete lekaru da nosite poklon, ne novac, poklon u vrednosti od 15 evra, to je nekih 1700 dinara. A piše u zakonu, a ukupno vrednosti tih poklončića mogu da budu 450 evra. I stvarno smo se mi pitali, čak smo pitali i Agenciju za sprečavanje korupcije, jel to znači svaki put kad idem da nosim pune kese tih nekih poklona od 15 evra, ili mogu odjednom da ponesem. Mislim, koja je kazna sada za lekara i za pacijenta? Naravno da su nekakvi, pa dobro, ali niko neće nositi punu kesu tako sitnih poklona, pa ne znamo. I da li sad svaki put kad odem na kontrolni pregled, opet treba to isto tako da odnesem. Mislim, potpuno nešto sa čim se ja apsolutno ne slažem, ali eto, Agencija za sprečavanje korupcije kaže da je to u redu da poklonimo tih 15 evra, tako da, eto, očekujem od nas ipak da pokrenemo ovu bitku. Vidimo da i od agencije ništa u ovom trenutku. Ivana, evo, ovako ti sad imaš tu čast da zatvoriš ovaj razgovor. Šta bi sada ti rekla iz perspektive AŽF i nekoga ko je deo, da kažem, i neke političke prosto stranke? Koja je to neka bi bila odgovornost, da kažemo, i žena političarki u ovom prosto procesu i, da kažemo, borbi za neko bolji pristup zdravstvenoj zaštiti? Ja bih za početak rekla da, znači, definitivno je problem u celom sistemu, ali mi ne možemo da menjamo odnos države prema zdravstvenoj zaštiti trenutno, jer politička volja, znamo, za to ne postoji od trenutne vlasti. Tako da ne možemo ni da pronađemo jedno rešenje, nije rešenje ni da se prebaci na individu, nije ni rešenje ni da krene ni od gore ni od dole, moramo sve. Moramo da pokušamo sve, moramo da pokušamo svi i da onako tako tim zalaganjem dođemo do do neke šire promene. Što se političarki tiče, naša uloga ovde je, pa rekla bih da je ovo istraživanje Marinino i generalno što sprovodimo trenutno jedan od pozitivnih primera šta može da se uradi. Dakle, pre svega da otkrijemo koji su to problemi i da sprovedemo to sveobuhvatno istraživanje, da vidimo crno na belo šta su problemi građana, da ih saslušamo, da razgovaramo sa njima i onda naravno da pokušamo što više da se zalažemo za promene, za rešenje, za zakone koji bi to adresirali. Prosto ne možemo da dozvolimo takođe da te neke promene ostanu na nivou preporuka, ovo što je Marina pomenula, što se tiče pristupa akušerskom nasilju i porođaju, to mora da bude deo zakona, mora da bude deo dobre prakse, a ne nešto što će neko uraditi ili neće. Tako da tek kad postoje i kad stavimo te mehanizme na mesto i kad oni profunkcionišu, možemo videti zaista gde je tu problem. Naravno da postoje problemi i sa individuama, ali oni onda neće moći da opstaju u jednoj situaciji prosto gde su mehanizmi bolji, gde postoji način i gde postoji prosto navika i praksa da se požalimo, da podignemo svoj glas i da se založimo za sebe. Takođe, ono što možemo da uradimo je dalja edukacija i prosto obaveštavanje što više građana
koja su njihova prava, šta mogu da urade i jako je bitno to decentralizovati, znači ne samo da se zna u Beogradu ili po većim gradovima, nego da se što više govori na mestima gde prosto ni tradicionalni mediji, ni društvene mreže toliko ne mogu da zađu, tako da se nadam da ćemo nastaviti, to jest pokušat ćemo što više da proširimo ove tribine i poruku i po manjim sredinama i nadam se zajedno naučimo šta su nam prava i zajedno poradimo na potencijalnim rešenjima. Hvala Ivana. Ništa, ovim bismo završili ovu večerašnju tribinu. Hvala vama što ste bili deo ove tribine, dragim panelistima. Hvala vama što ste došli ovdje, odvojili vreme da porazgovarate malo sa nama. Tako da pozivamo vas da ostanete ovde, pa još malo u neformalnoj atmosferi, eto, da porazgovaramo i vidimo se nekom drugom prilikom. Može.